Vi ste baš u mene u emisiji rekli kad sam spitao da li SPF stoji postojano ili na žiletu, da je na žiletu i dokazalo se da jeste. Da li su ti glasovi, da li se vi slažete da su oni delimično otišli Aleksandru Vučiću, a delimično ovoj mi grupaciji? Apsolutno, mislim da su prevashodno otišli Aleksandru Vučiću, da su uz pomoć tog žileta da ih je Vučić dobro obrijao, da su oni malo precenili svoje mogućnosti, malo se zaleteo Ivica Dačić sa tom pričom, premijer Ivica i tako dalje, tako je on mislio da će ponovići na 12%. Zaboravili su da su onim prethodnim izborima oni vodili potpuno prorusku politiku, Putin, vamo, tamo. Iako su bili, da u kontekstu sukoba, iako su bili u vladi koja je vodila kontra tu politiku i drugačiju, i mislim da je ni to Vučić ni tada nije oprostio i da je tada bio zapanjen njihovim uspehom, jer su tada oni skočili više nego što je to bilo procenjeno. Oni su praktično bili skoro egal sa Đilasom, ovom strankom na Republici, koja je uzela 12,9, recimo manje od 13, ovi su imali 12, nešto, tu su bili približni. Sad ih je vratio na fabrička podešavanja i na pravu meru, i u gradu i u Republici, tako da može da ih uzme, ne mora, kao i svaki put do sada, i ponašat će se prema njima kao očuh ili maćeha, što je u više navrata i radio, oni to vole. Dačić je svoje vremeno lepo rekao da su bili jedno vreme u opoziciji, da im se to uopšte nije dopalo, i zato su od tada, a i pre toga, stalno vlasti, i mislim da će oni opet biti deo vlasti, na koji način, da li kroz neka ministarstva ili u gradu ili ovako, onako, to ćemo o tom potom, to ćemo vidjeti. Da, rekao sam da je najbolji rezultat SNS od 2013. a ovo je najlošiji rezultat SPS od 2007. godine. Eto, pa dobro, i to dosta govori. Mislim da su oni, ako je uopšte dozvoljeno to analizirati, to je moja procena, nemam ja neke repere posebne, mislim da su se sa pričom o Slobodanu Miloševiću zaleteli, o unuku Slobodana, pa sad po sistemu, ako može Dražin unuk da bude, može i Slobodan će biti u parlamentu, ali ta priča, spomen soba, Slobodan Milošević, oni su hteli da idu na neki sentiment, ali mislim da su generacije i koje su glasale nekad za Miloševića, da su to ljudi koji su počeli da obožavaju Aleksandra Vučića umeđu vremenu i da je to zaboravljena ta ljubav prema Slobodanu Miloševiću, tako da je ta priča završena i mislim da su oni na tu kartu zaigrali da bi vratili neko staro biračko telo koje su očigledno davno izgubili, koji je Dačić očistio upravo da bi mogao suvereno da vlada SPS-om, tako da mu je, mislim, to onako strateška greška, to je moje mišljenje.